da vam kažem, znate i sami kako nam teku ovi dani. Svi su nekako prosto bez perspektive, stalno iste priče, turobne sive. I zato vam ne bih pričao dugo, dosta i mene pričama gnjave. Ja bih vam rekao nešto sasvim drugo, hajde da ponovo letimo zajedno i ponovo zajedno dignemo glave.